i zato što po uzoru nekih drugih i velikih gradova i takvih gradova koji imaju smisla i osjećaja za ovakve stvari, da barem godišnje jedan put ovako se sastanemo, oni koji se brinu, kako mi rečemo, za duše, za duhovne strane, da podržavaju i da podignu grad, stanovništvo, ljude koji žive sa nama zajedno. Ja s moje strane bi želio toliko kazati da mi smo naučeni, mislim kao crkva, kao crkve i kao zajednice takve, a pogotovo i institucije kao što je i Paulino, dakle crkvena škola, da eto živimo skromno, jednostavno i da napredujemo makar korak po korak, ali malim koracima. Pa ja mogu i sada kazati da uistinu otkad je samouprava i Subotica kao takva, da eto želi i pomaže promjene, mislim, i onda malim koracima, ali ipak idemo naprijed i mi to osjećamo. To nije ono što bi trebalo biti i kako bi mi željeli, ali ipak mogu kazati s moje strane, sa strane Paulinuma, da smo mi zadovoljni i da smo zahvalni i gradu koji eto ipak odvaja ona sredstva koja eto i nama pripada. I meni je to jako drago da smo se uključili eto u tijek života ovoga grada, da tako rečem, i da eto i gospodin Čampra, koji je kao odgovoran za školstvo, da me ipak sad već zove redovno na te sastanke kada su aktivi direktora, srednjoškolskih direktora ili ostali, i da eto čujemo i da smo zajedno i tako i ono što se može, da smo u tom tijeku. Pa to je svakako da je normalno i to mora biti još samo bolje i bolje. I zato kažem sa moje strane, ostajem zahvalan, želim svima vama u samoupravi, želim svima ovdje koji su ovdje prisutni, dakle lijepe, sretne, blagoslovljene, da tako kažem, božićne još blagdane, ili kome će biti božićne, Božić, i zatim jednu sretnu, uspješnu novu godinu. Minjaju kad sarada tar kesen tema Paulinom i šašajat nevem beniš i šmet kesen u mindast tamo ga ta šta naj lipiš o lipiš da te se z unkor manzat ami iranzatum, ami iranjum gan i sen pas tudni valo išto na kiši utu djako da se eđadu lalu iškola iš eđadu li iškola za gdje s orcel van li vastiš montat juka volt kelet Jugoslavia resen i što mint ijan ennek tényleg fenn kell maradnia, fenn kell állnia, akármilyen küzdelmek vagy nehézségek árán is, hiszen ugye lelkekért dolgozunk és lelkeket készítünk elő arra, hogy a jövőben elősegítsék mindazt, hogy itt a mi városunk, a mi társadalmunknak lelkileg táplálékkal is alátámasztva jobban és boldogabban tudjanak élni. Kívánok mindnyájuknak áldott ünnepeket, még akik tartják a karácsonyt most vagy később, és egy boldog új esztendőt, sikerekkel gazdag új esztendőt kívánok.